Na početku nam u goste dolazi devojka kojoj je saobraćajna nesreća promenila život. Tako da se ja zaista trudim da gledam stvari na pozitivan način u smislu toga šta mogu i nekako mi je uvek to fokus više nego stvari koje ne. Zatim ćemo od urologa saznati 5 korisnih saveta u vezi sa muškom urološkom higijenom. Alkohol je štetniji za potenciju nego pušenje. Jel' tako? Da, recimo. I na kraju govorimo o namirnicama koje utiču na zglobove i kosti. Ali sve to naravno uz konsultaciju sa lekarom, jer nekad i želatin može da ima neka svoja neželjena svojstva. RTS Ordinacija, nedelja u 13.55 na Prvom.